fudbal, ajmo. Znači krećemo se, napravi lažno kretanje u odnosu na loptu. Ajmo, u odnosu na igrača, napravi lažno kretanje, ajmo. Lažno kretanje, da se dođe, da se pobegne, tačan pas, niko vas ne napada. Ajmo. Niko vas ne napada, tačan pas. Ajmo lagano. Ajmo lagano, otvori stopalo, niko vas ne napada. Ne moraš iz prve, možeš da je primiš. Ali kad je primiš, ovaj koji dolazi mora da napravi lažno kretanje, ajmo. Ajmo, krećemo se. Dobro, pauza.